Može sad. Ovo baš zlatno. Priboj su mi najbolji majstori, radio kraj mi ima. Ajde. Bacio. Osud. Joj, srećom ne znam. Ruči su na štampu za disku. No. Nek stoji kao mu jedan. Odmah, živtija. Oli, Ejoj. jesam. Ovdje! Bravo, ajde! Bravo. Tako bliže. Ajde! Jebote to u pičku materinu. Joj. Pucaj odmah. Pa izbi. Hej. O, da li je moguće duže, ima i početak kontakta svakom. Dobra! Bravo! Bravo!